ti smatraš da vrediš 700, 800 i uspijem da napravim milion, svi smo presrećni, napravimo taj ugovor, ja pratim kako igraš, malo komuniciram u porukama, komentarišem utakmice, ako postoji neki problem, ti me zoviš, ja ga rešim, to je to. Ja ni ne želim da budem prisutan. Vrlo često kažem igračima, ako ti treba agent babysitter koji će te zove svaki drugi dan da vidiš šta radiš, nemoj kod mene. Ako ti treba profesionalac koji će uvijek ti završiš što treba, ja sam taj.